jaje. Ovo se drži bez jaja. Jo, co? Sutra pijemo ćepije. Izgubio sam s tom tenisom, nije, pa voda plakim piće. To mi druga. Dva zbog mogu da daje. Mi smo pade na game. Doći svi poljubno, znači, tata jebi ga. I tata bi svi. A sada malo ono. Ne kaže, ljubi. Lube! Ja? Pa i treba šta tu je uz ekipu s tom, tako treba. On je živeo 2 dana s nama. Isti slučaj. Ali ništa, ne mogu. Ako se nije spremio. A Deki je izljubila, a? Šta? A Deki je izljubila. Aja, ovo, Slobo! Bravo! Bravo, Slobo! Ej, i njega! I Igora, ej! A mene! Slika, vaša pa šta ti je? Lube! To nisi stao u red i ti, jedno.